Ovo je kanal Bakine kuhinje. Danas spremamo orezance sa orasima i bananama. Kako i baka sprema, posjetite Bakin kanal, pogledajte video, družite se i naučite još jedan lep recept. Dobrodošli! Pozdrav, dragi moji, dobar dan! Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli! Danas idemo na brzaka napraviti nešto slatko. Biće to rezanci sa orasima i bananama. Još će tu nešto baka dodati. Pogledajte kako možete napraviti jednu finu poslasticu da se ono zasladite posle ručka. Ništa skupo, ništa komplikovano, vrlo jednostavno i veoma brzo. Za ovo će vam biti potrebno oko 200 grama rezanaca, zatim 100 grama oraha, nekoliko kašika prezli, jedno dve banane, malo šećera. Umjesto šećera možete staviti meda i jedan vanilin šećer. E, to je sve što je potrebno, malo rulja da propržimo prezle. Idemo najprej skuvati naše rezance, ovo sve lijepo dodati i napraviti jednu fantastičnu poslasticu. Da se i baka odmori, a i vi da nešto na brzinu spremite. Kecenica oko struka i družite se i danas sa vašom bakom i dekom i naučite još jedan lijep recept. Cveće je stiglo. Majstori završili ogradnicu i evo ga, cveće se vratilo na svoje mesto. Moje begonije sad će uživati. Mnogi ste pitali, gdje je bako cveće? Šta je sa cvećem? Pa evo ga. Evo, rezance smo skuvali. Sad ćemo je izvaditi iz rešeta. Dodat ćemo malo prženih prezli. Ja samo to improvizujem malo, znači da čisto vidite kako se to radi. E sad, da ćete sad vi više to napraviti, to je sad vaša stvar. Dodat ćemo malo oraha, malo šećera ili meda. Ja trenutno nemam meda, tako da ću dodati malo šećera, dodat ćemo vanilin šećer, možete dodati i cimeta, morsko orače, dodat ćemo pola banana, pola ćemo ostaviti za uzgo. Ako ste ljubitelj rezanaca, evo jednog lepog deseta s kojima se možete zasladiti fino. Ubacit ćemo sad još otosko, evo koliko pazim da to ne prospem i opet. Tako, i otosko banane. I evo ga, naš desert je gotov. Mene,
nešto se načamrdilo. Hoće neka kišetina da udari. Svaki dan kiša, već mi dosadi. Šalim se, nije kiša padala danima i danima, Bože dragi, baš je vreme da, da padne. E, volite zance? Ako volite zance, ovo je pravi recept za vas. A gledaj sad, trebam da zinem ovoliko. Ай, что это, что ли? Kao dete sam mnogo volila rezance da jedem. Još sa orasima. Možda i sa makom. Fantazija. Brza poslastica, jednostavno. Mogu malo dečice da napravim. Znači, ispržite prezle u vrlo malo ulja. Ja sam stavila dve kašike. Samo je to orahe, dodate med ili šećer. Gde će što želite. Bože. Bože što da vodim. Ljubi vas vaša baka. I dejka. I dejka, i dejka. Odavlje do neba, do zvezda i našega Boga. Tebi se, Bože, molim, daj nam samo zdravlje, da budemo zdravi. Samo da budemo zdravi. Ostalo ćemo sami. Molim ti se, Bože. Čujemo se ujutru sa novim receptom. Danas sam se malo odmolila. Nije komplikovan recept, nisam dugo stajala. To je, znači, za 20 minuta gotovo. Hvala za današnje druženje. Duše bakine drage. Baka vas čeka sutra u 7 sati sa mojim receptom. Prijavljujte se neko šta ništa. Napišite obavezno neki komentar, ajde sad mi kritikujte kako sam napravila neki recept. Prost. Znaju to i vrapci, ali a početnici ne. Deca ne znaju. Znači, oni koji su se sati kudali, nepoznati pojam. Pa, evo. Eto, to je sve. Sad ćemo ideje kada zbrišemo pola njemu, pola meni. I izbjegavam testenjine. Dosta guje. Ostalo znate. E tako, to je to. Brzo prođe. Čekam vas ja ujutro, nemojte da mi se uspavate. Spavali će bakine. Thank you.